ideja je da buduće studente, sadašnje srednjoškolce, da ih upoznamo sa našim fakultetom, šta on nudi od mogućnosti i gde mogu kasnije da se zaposle, a svakako nam je akcija da našim kolegama iz Tigra pomognemo da se promoviše i kompanija Tigar Tires. Ova promocija je zamišljena na dva načina. U prvom delu će se predstaviti naši studenti. Sa mnom je još jedna koleginica profesora. Mi smo dali prednost studentima jer smatramo da mladi ljudi na bolji način prezentuju mladima o fakultetu. Mi smo tu kao podrška i da za eventualno neka pitanja i dodatne informacije pomognu studentima. Tako, nakon toga će biti predstavljena kompanija Tigar Tires i ono što želim posebno da istaknem, to je da su naši bivši studenti koji su se vratili u Tigar radeći reći svoje iskustvo i to su mladi ljudi i mislimo da će i oni puno pomoći srednjoškolcima da čuju sve neophodne informacije šta jednog tek svršenog studenta čeka i koje su mu mogućnosti za rad kako u Tigru, tako i nekim drugim. Ono što je, da kažem, specifičnost i lepote Tehnološko-metaloškog fakulteta, to je jedan tehnički fakultet, ali takođe je zastupljeno dosta i prirodnih nauka, tako da đaci koji vole i prirodne nauke i tehniku mogu da naprave jako zanimljivu kombinaciju. To im s druge strane daje veliku širinu u budućem zaposlenju i širok spektar. Da li žele da se bave, da rade za neku kompaniju, da razvijaju sopstveni biznis, da se bave naukom dalje, znači to im fakultet nudi i ono što isto moram da naglasim, tehnolozi su jako cenjena struka i željena u našoj zemlji, ako neko razmišlja i u odlasku u inostranstvo, fakultet daje tu mogućnost. Ono što je najvažnije, znači širina u različitim poslovima koji mogu da se rade nakon završetka ovog fakulteta je ono što je izuzetno važno za Tehnološko-metaloški fakultet. Za grad Pirot moram da naglasim da nije samo jedan profil interesantan, apsolutno studijski programi koje Tehnološko-metaloški fakultet nudi su za grad Pirot i njegovo dalje, da kažem, širenje i napređenje jako važno. I zato smo i došli da ga podržimo.